obezbeđujemo novčana sredstva za funkcionisanje udruženja u toku cijele kalendarske godine. Po prvi put smo ove godine uključili udruženje u manifestaciju Dečija nedelja i vodimo decu zajedno sa članovima planinarskog društva Žeželj u nedelju na Gledičke planine. Organizujemo jedan lep izlet i za decu i za njihove roditelje, da to bude makar jedan dan u godini kada oni mogu da uživaju i da se opuste bez obzira na sve probleme koje imaju i koje nose svakodnevno.